Početkom 2004. godine sam se razboleo i lekari su utvrdili da je u pitanju kancer. Dodatnu nevolju je predstavljalo to što je bolest već počela da metastazira i morala da se izvrši hitna operacija. Nisam mnogo razmišljao, otišao sam u manastir Denkovac kod oca Petra i ispričao mu svoju muku. On me saslušao i rekao da ne brinem i da će sve biti u redu. Pitao me kada treba da se javim u bolnicu i blagoslovio da tog dana rano ujutru dođem u manastir i da će on odslužiti svetu liturgiju za moje zdravljenje. Uradio sam po savetu, došao sam u Denkovac i bio na službi u maloj kapelici. Po završetku liturgije uzeo sam blagoslov od oca i pravo iz manastira otišao u bolnicu. Otac Petar mi je rekao da mu javim kada će tačno početi operacija da bi znao. Pošto su izvršene pripreme, operacija je zakazana za sutradan. Bio sam spokojan. Otac me ohrabrio i rekao da je sve u Božjim rukama i da će se on moliti da sve bude u redu. Tada mi je to mnogo značilo i nisam očajavao. Pošto sam operisan, posle par nedelja krenuo sam na hemoterapiju u Beograd. Pre polaska, supruga i ja smo otišli kod oca i u njegovoj keliji razgovarali o mojoj bolesti. Otac nam je dugo pričao, dajući duhovne savete i hrabreći me. Moja supruga je bila zabrinuta, ali nije htjela da predavnom to pokazuje i sve vreme je ćutala. Videći na njenom licu tugu, otac se u jednom trenutku okrenuo ka njoj i rekao: "Nemoj da brineš, sve će biti dobro." Iako je dugo odolevala emocijama, ona nije izdržala, zaplakala se. U tom trenutku mi je bilo teško, a onda sam pogledao u oca i video da i on plače. Starac je pošao da nas isprati do vrata, izašli smo u hodnik i krenuli. Supruga se okrenula i videla oca da stoji na ulazu u keliju. Prišla mu i ponovo zaplakala. On ju je zagrlio i rekao: "Ne brini, siguran sam 200% da će sve biti u redu." Sutradan sam krenuo na hemoterapiju koju sam podneo bez većih problema, uzdajući se u Božju pomoć i molitve oca Petra. Usledila je ubrzo i prva kontrola koja je pokazala da je moje zdravstveno stanje dobro i da nema tragova bolesti. I naredni pregledi su to potvrdili, bolest je pobeđena. Bio sam srećan što sam ponovo zdrav i što je Bog uslišao molitve oca Petra za moje ozdravljenje.